Dobrodošli ljudi u novi video. Danas se radi o hrčku, zato što smo kupili hrčka. Evo ga u kućici, ne vidi se. Uglavnom ženska je i zove se Lela. Siva je, koliko ja znam. Idemo je otvoriti. Neću se tu baciti unutra, ali evo je, unutra je Lela. Ja sam presretna, sad idemo na more. Idemo na more i malo ćemo se družiti sa Lelom. Ove su se smijale, ovo je njima zabavno, a Anastazija je u Kninu. Jer imam sestre i mamu i tatu. Tako da nikad ne mogu biti sama. Daj ti, Kaja. Mika? Daj, Mika. Uglavnom, mi sad idemo na more i javim vam se tamo što ćemo da radimo. Uglavnom, idemo na more. Pokazat ću vam kako idemo. U Šibeniku smo i kupili smo apartman u Šibeniku. Kao što vidite, i sad idemo na more. Došli smo na more. Lela još nije izašla iz ove kućice. Leli se sviđa. Srami se jednostavno, tek je došla ovdje, a teta rekla da će ona jedva čeka, da je ovo njena prva vikendica i da ona nikad nije vidjela ovo i da je ovo njen san bio, da ima ovo ko stvari. Uglavnom, ovako, bok. Kupili smo Leoni hrčka, neka se zabavlja. ajde. Najljepšeg na svijetu. Sad će tata, ona izaći. Evo Lela. Samo što je glupo što nemam. Sad će tata. He. Vidi, uiii. Ljulja se Klara. Ajde, ja ću Ej. Ohoho. Evo, ja ću si Gospođa sjedi i uživa, upija sunceve zrake na plaži. Moja influencerica, mama influencerice, kako se osjećate? Odlično. Odlično, Ajde, dođi. šta tražite? Ajde. Ja što ti nešto pokazati dobro. Pokaži mi nešto, da došao sam mamu, pokaži mi nešto. Grrr. Ne. Baci kamenčić, influencerice. Cure se igraju. I tako ćemo uskoro ići čak kući i nastavit ćemo dio videa. Dali smo još nešto za hrčka, idemo dalje. Da vidimo. Ovo nešto što se visi. Napokon sam nagovorila tatu da idemo u Pipe i ispred je vidite. U pej. A minut idemo čak. Ajde, tamo dozvoli čavne. Da. Šta je Enja? Račun. Neće stati u ovo, moramo negdje to drugo staviti. Ja, šta je preveliko? Da. I to su još 2 kata. Sam već probala. Kaši. Sve lopte. Malo sastavljamo. Eto ga, sad staviš u... Aha, on traži ovako. Ovo A. stiče na drugo fik. A ovo moraš Isto. zakačiti to i... To je ljuljat. Evo jedno. Jedi.
pljuje, misliš pljuje pa pojede. Što mi se odmah montira. Prošle mi se hrčak zva Gricko, a sad se zove Lejla, zato je ova žensko, a prošle mi je bila muška. Evo ga, ovo je ovako malo. Ju. A ti snimaš kako mi radimo. Ili Lejlu. Sve. Ljuljačka. Sam problem je što ja mislim da on neće ići na ovu ljuljačku. Mama, jeste vrskali što nam ne bliži? To je most ovo. A mama, on neće moći na ovo. Opet. Dobro se. Ma ne može. Da ga stavim. Šta ćeš staviti? Još ne mogu. Polijepo, ovo je Je pre... životinje. Bibić. Životinje. Pa dobro što je životinja. Na njegove mogućnosti su veoma. Neće stati. Možda ćemo naći neko drugo mjesto. Vani? Na balkonu? Ne. Evo je duga. Evo. Juhu! Sam tu